Pozdrav ljudi, evo me napolju, mislim ispod ove kutice, ove kutice, nije mi dobro. Ljudi moji, crkla sam, stigla mi je zemlja malo pre i po ovoj kiši unela sam, evo sad su tu dva džaka su tu i ovde vidite imam ukupno 13 džakova zemlje sa Peštara. Zemlja crnica, da crnija ne možete da bude, znači fantastična zemlja, najbolja moguća. Tako da eto, unela sam zemlju, vidite da mi nije dobro, sam se preznojila, nego pošto napolju pada kiša moram zbog kamere da otvorim kišobran. Pada sitna kišica, nije ništa strašno. Evo vidite kako mi je lep kišobran, onaj naranđasti mi se pokvario. Ovo kod Kineza imate za 700 dinara lepe kišobrane. Joj, kvasi mi se kamera. Ljudi, čekajte da okrenem. Znači tu je zemljica, ja sam riknula. Kiša pada celu noć, to je super. Evo, procvetala mi je cikorija. Po celom dvorištu svuda je cikorija procvetala. Idemo da vidimo tamo dalje šta se dešava. Evo vidite još cikorije. Svuda je ima. Baš je celo dvorište u njoj. Tako da cikorija se otvorila, a da vidimo kako su nam tikvice. Pogledajte što su velike. A šta kažete na to? Pogledajte kolike su. Vrh vrhova. I ovo ljudi koje blato. Znači ova jedna mi je požutela, dobro to je moguće zbog krtice, ali ovo ostalo sve je fenomenalno. Da vidimo kako su lubenaje. Vidite, bilo je nevreme, ništa nije odnelo, sve je na svom mestu. Lubenice, sad ćemo imati da ih presadimo, znači sutra treba da stigne oprema za bašte, to ćete vidjeti, bit će unboxing, a evo pogledajte koliko su porasle lubenice i imamo fantastičnu zemlju da ih presadimo. I ovdje je dinjica, vidite kako su lepe dinje, nije im vetar ništa uradio, fantazija, pogledajte tikvice kolike su već. Nije prošlo ni mjesec dana. Jao ljudi, kičma mi otpada. Evo je jedna jadna ruža preživela. A vidite cikorije. Ajmo malo sad ja da prođem s ovim kišobranom. Ludilo. Ljudi, da li mi verujete da se jedva krećem? Jedva se krećem. Znači, vukla sam 13 džakova od 50 kila na kolicima, unela ih. Ovo je ludilo, ovo treba izdržati. Da vam pokažem tamo kako se zove kod kapije, još jedan osinjak što sam spalila juče. Ne mogu da hodam, mnogo je teško, znači moram da oporavim kičmu, ne kači se kišobrane, ne da mi drveće da prođem. Vidite i ovde na ogradi, na drvetu, grožđe, to samo kod mene ima, to nema nigde. Pogledajte kako je lepo, razno grožđe sa raznog drveća. Vidite ove godine što je rodilo grožđe, vidite ovo malo, ove godine je baš rodilo grožđe. Da vidimo kako su nam kupine, kupine pa zrele, ima neke da su već zrele. Kupine i grožđe, vidite ovaj grozd. Kupine i grožđe. I cikorija naravno, vidite koliko ima cikorije. Svuda to plavo. Idemo tamo da vam pokažem osinjak. Znači, juče, hvala Bogu, prekjuče ili juče, ne znam nije više kad je šta bilo. Bilo je oluja i srušila je ovu kantu. I sreća što je srušila kantu jer se ovdje nalazio osinjak. Pogledajte vi, ja sam istopila kantu, nisam ni znala da sam je istopila. Znači tu je osinjak
Tako da spaljen je, vidite kako je spaljen. Skroz je spaljen. Eto da vidite. Ovo grožđe se malo iskrivilo. Vidite tamo koliko ima grožđa. Pogledajte vi koliko ima grožđa na trešnji. Grožđe na trešnji. Pada kiša, ne znam kako se vidi. Ali evo, vidite ove godine koliko imam grožđa. Jao živote, izvinite što ovako kukam. Pogledajte koliko ima grožđa. Neverovatno. Ove godine, a suša neviđena. I sad je pala kiša, ja se nadam da će malo da poraste ovo grožđice. Ja sam ga malo i zalivala, ali evo, grožđu nema kraja, evo ga i ovde, i ovde, i ovde. Svuda je grožđe. Ovako nije rodilo, znači kako sam se doselila. Ova godina je, koliko nisu rodile kajsije, toliko je rodilo grožđe na sve strane, imam grožđe. Šta radim s tolikim grožđem, ljudi moji? Vidjet ćemo šta će preživeti. Jer uglavnom pola otpadne, vidite da je sitno. Ljudi moji, kičma. Šta da vam kažem, teško je ovo, znači 13 džakova od 50 kila sam unela. Mislim, nisam ova dva. Nisam još ova dva unela, vidite koliki su to džakovi. To su džakovi sa zemljom crnicom. Eto tako, ljudi moji. Malo da se okrenem, da pričamo, da ćaskamo. Ne mogu više. Idem da se odmaram. Idem da nešto napravim, da jedem. Kad smo kod jela, moram da odem po đuveč. Moram da odem po đuveč. Ovde je vetar razneo stvari, ali dobro, nije strašno. Idemo po đuveče. Kako ću sada ga nosim, i kišobran i đuveč i sve. Ajde ovde da stavim kišobran. Vidite kako je lep kišobran. Idemo po đuveč. Đuvečiću moj, desi. Kako su mi lepi moj đuveču. Mogu ovako sa kamerom. Da uzem kišobran. Pa onda da okrenem kameru. To je malo nemoguće. Evo me ispod prelepog kišobrana. Tako da eto, uzela sam i đuveč. Idem da stavim da se kuva. Sad će još malo live. Ljudi, umori se. Umorila sam se, strašno sam se umorila. Ne mogu da vam opišem kičma kako me boli. Ali sam se sad obezbedila sa zemljom za godinu dana. Za 2 godine. Ne znam ni ja. Tako da eto, ajde da ostavim kišobran ovde. Pa ću ga uneti, ogroman je stvarno, vidite koliki. Vidite koliki je kišobran za medalju. 700 dinara kod Kineza. Znači vidite što je lep, ljubičasti. Ja sam htjela naranđasti, ali nije bilo naranđastog. Evo ga, držim đuveč. Ljudi, ja sam lipsala. Eto, stigla je zemlja, 13 džakova od 50 kila. Kičma me rastura. Sutra stiže paket sa opremom. Nadam se da neće biti kiša ceo dan sutra, ali nadam se kiši i sutra. Hvala Bogu što je pustio kišu. I vidimo se u live-ovima. Ljubim vas puno, pozdrav.